4. E, pa to je tvoje liberalno vaspitanje. Izvini, ja sam uvek bio za čvrstu ruku. Ti si bio za čvrstu ruku. Vidi, bogat je koji je dovezao komšinicu. Mare Vera, kako te nije sramota? Pa dete, ti nema cele noći, a ti tračariš. Ajde, Boga, ajde, čuti tamo i zovi. Dobro, zvaću, zvaću. Opet ti nedostupno. Ima da još išam onu njenu kosurdeću, ona meni ovo namerno radi. Polako, najpre da analiziramo situaciju. Ajde. Otišla je od kuće u 10, to znamo. Sada je 3:30 i to no, znamo, da vidimo šta ne znamo. E pa ne znamo na kojim sam ja drogama bila kad sam s tobom decu pravila. Vera, možda je se čudi nešto desilo. Čudi, tamo budi Anju. Pa ne znam, pa stvarno, znaćeš kad ti isprgijam već. Mislim da sarađuješ, jel? Pa tada je spala, mi se ne znam, mama. Posuje jataci. Pa nađite iz njenog imenika, a, imenik, osobije, nađite ga i mogu sada spavam. Može se. Vera, dođi, molim te da vidiš ko je doveze Jovanović. Dorčarski, samo Dorčarski. Alo te, bra, čom je ovde? Vdeo. Vdeo, vdeo, šta ima? Rgije, o! Jel to ona cava Maja? Nije. Voždra tebra. Zemunski. Ćao, šećeru. Gde je odaca? Munze, koza? Šta se radi tamo? A, Dunka. Jel tu Maja? A nije. Aj, aj, pozdrav. Imamo tri orgije, dva duvanja, tri kolirenja, nikog nije da pomene. Čoveče, pa moram da je tražim. Gde ćeš? Pa na plavom osu. Ćao, ljudi, što ne spavim. Mama, ću kad me ukropati! Što da mi se dereš, ne može čovjek da snova ovo da izađe. Ja ću mi čupovu, jasno koji propalitet držimo u kući. Nemoj tako, vidiš da se kaje. Čoveč, odlepili su katastrofa. Što ti ne obučeš pijamu kao žena? Pa stvarno mi nisi jasna, Majo. Ćuti, spavam. Pera, nemoj tako. Jedi! Mera, znam da se... Jedi! Ali ona stvarno... Ćuti, jedi! Da mi se javljaš svaki 5 minuta, jesi razumela? Razumela. Molim! Razumela! Jo, Kiša, stvarno, ne znam šta da radim, ja je kažnjavam, ona muti. Kako muti? Pa tako lepo postane otporna, ja opet kažnjavam, ona opet mutira. Mislim da imam neki podrum da je vežem na jedno 2 godine, ovako nisam pamet. Ima jedna kazna gde mutiranje ne pomaže, u stvari ne pomaže ništa, to ti je robija nad robijama. Šta, neki prinudni rad? Ima i to. O čemu govoriš? O braku, sestro, o braku. Ne razumim, ništa ove luftike ne smiri ko brak. To im skraše krila, ubije iluziju, uopšte volju za životom, ili na jedna. Najbolje, dete više nije tvoj problem. Nek se onako, što je uzeo, razumiš? Kako, Maja da se uda. Ona ne mora, može ovako da orgije, šta fali? To je važan korak u životu. Zato ona ne sme sama da bira za koga će da se uda. Ima prava da bira za koga će da se uda. Jesi ti sama bira? A meni je pokojna Mileva puno pomogla. I izabrala Miću, šta fali? Gde ona da nađe Miću? Kome da je uvalim? Smiljka, videla sam vas noćas. Jeli, pa dovezao me moj šurak koji mi je pošao jednog odnosno lever. Pa tačno, zaljubila sam se u drugog muškarca, ne znam šta da radim, ne mogu da pijem, ne mogu da jedem, ne mogu da spavam i ne znam šta da kažem. Da kažete istinu. Pa, kome se još govori istina, srce bi mu prepuklo, plus bi me prebio. A šta nas je privuklo tom novom čoveku? Pa vidite kako, da vam kažem, mene su od malih nogu učili da je seks najvažniji u životu. Tačno, to mene i mi će održava, vidite. I da je za ženu bitno kakva je u krevetu, da muškarcima nije bitna ni naša pamet, ni naša duša. Nije, ali ovo je drugačije. Nije, ali hoće posle seksa ponekad da priča. Ja sam, na primjer, nešto želim, on svetlima glavni viče da... Šta ćete sad? Pa ja sam mislila da ja pobegnem, a vi to da saopštite malo. Kakvi ne dolazi u obzir, što žena mora sama da uradi. Pa kako sama to da uradi? Ej, moje sunce, napravi se delinu nadi, ide da popiješ gore s lecom. Srce moja, ide, ti napraviš na nožu. Žure, gore, čekaj, treba da... Vera, poludeću. Šta je bilo? Zaljubio sam se smrtno u drugu. A što ste onda s Miljke pravili limunadu? Pa grize me savest, a što me više grize savest, to sam sve ljubaznije prema njoj. Treba da joj kažete isti. Što je normalno, pa da me prebije. Helda, šta to ova nova ima što s Miljka ne? Vidite, s Miljke stalno misli o seksu, potpuno je zapostavio duhovni život, osjećam se kao seksualni objekt. A da li vas dvoje razgovara? Razgovaram. A o čemu? O šneroklami limunadi. A nemoj da mi vrištiš stvari, još nije gotova sina, da okupaš, da ga obriješ, da mi bude ko lutka. Jesi razumela? Šta, devojka? Ma ekstra. Ma nije kove današnje, samo je knjiga interesuje, da ne veruješ. Kad vidi knjigu, mora da je čita. Pa to jače od nje. Jesi li sigurna? Sam razmislila i nema Maju, nazad. Maju. Nemoj da kukaš, ne ide na gubilište, ide pred oka. Propastit će moj život. Dečko fin, filozof, plevko lutka, stidljivko devojka. Da nije ono. Kića kaže da nije. Molim, samo da zajavim 5 minuta. Ova tišina, užas, bolje kad urlaju. Ja posle padne kinte za pijusko. Šta li su sad smislili? Majo, Majo, pilema, ljubite tata. Joj, prodaći mi u belo roblje. Ma jok, eventualno ako te pošalju u katolički internat, a tamo su ribe zakopčene do grla. A zato su im leđe otkopčene do guze. A znaš zašto? Zašto? Zbog bičevanja, seko.
Ušto me ujeda. Ako treba da ujeda? Tere je ono moje bavnije. Biće, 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 biće. Znači, udajte majke. Tiša, ona još ne zna. Jel trudna? Oga mi biće trudna. Tako smo mi udali za ovinu malu. Aha. Bilo ili ona u brak ili mi u ludnicu, pa ispala oba dva. A su se sad razveli? Ne, ne, ne razmišljaju o razvodu. Aha. Sam u bistvu ponekad, ali o razvodu ne. Što me štipa. Ako treba da štipa. Važno je samo da mu slomi kičmu. Uslov za dobar brak je da mu se slomi kičmu, a on kao odlučuje njene posle. Ti kažem, polomit će ga Maja ko zvečku. Kažu da se obučem konzervativno i pristojno. Dobro, čemu je problem? Pa nemam ništa, ni konzervativno, ni pristojno. Neću da se ženim. Dosta, brače, rekla sam ti da ću te ženima ako te opet uvati. Su te uvati? Jesu. E pa, u ostalom, brak je divna institucija u odnosu na instituciju u kojima si do sad bio. Samo da viš koja je riba. Imam devojku. Ono džubre! Podigni malo šiške. E to, to. Ti samo čuti da pomisle si normalan, da ne uplašiš dečka. Od mene se neće uplašiti sigurno. A, užas. Pa to ti je kao pristojno i konzervativno. Slušajte, dolaze nam važni gosti, vas dve treba se ponašati da je konzervativno. I pristojno. Ti, Maja, da gledaš u pod i da pocrveniš. Kako to misliš da pocrvenim? Ovako. A! Mama! Znači, ti ima samo da gledaš u pod, da vičeš tako je tetka i da pocrveniš. Kako da pocrveniš? Ovako. Da vidim, mora još malo. Tetka! Vera! Evo i... Čekaj, Mićo, nemo, ja ću. Molim te, Sani, ja ću. Nemoj ništa govoriš. Dobar dan, ove drakče. Pa Majo, ovo je naš drakče, drakče, ovo je Maja, nije što je naša li prva liga. I naša devojka je prva liga, mesto je ne drži, prava vila, je li tako? Ima, ima. Janjo, jesi našla to slatko? Ma nisam, nemam pojma. Ajde, traži tamo. Pričajte vas. O čemu da pričamo? Što ste stidljivi, pitaj što studiraš. Šta studiraš? Druga godina. Druga sam godina. Evo, što da radim, da ga namažem da leva. Ne lupete, malo je priglupa, Maja je pametna za obe. Pa vidim, devojka se dopala momku, momak devojci, mi ćemo da platimo šator i muziku i hranu. Ajde sad vas dvoje, pričajte malo, prelazimo u dne, mi ću prelazimo. Imaš pljugu. Ajde ću ovdje. Kako ti tunjav ovaj drak? Šta radiš, šta radiš? Kao seli zajedno. Čekaj, ti dopuštaš ovdje. Ja ne znam šta da radim. Ostrava vas bila. E, čuti, Anja, da i tebe ne udam. Koga da udate? Ima drakče, brata, prva liga. Ovi rešili da nas venčaju. Pa si gledaj kroz slučavnicu. Pa šta ćemo? Da ih ložimo. Ajde sam. Jao, drakče, kako sam srećna. Ja sam srećan. Beži, pa polako. Šta joj radi? Pa si ušla se ne vidi, otišla u to je ljubav na prvi pogled. Drakče, uzmi me! Mi ću udati smo čerku. Vera, pio. Daj šampanjac, šta si se ukočio? Pazi, sad će da uću. E pa čestitamo, e, pa, neka se sveđa. Nekice, pa kad nam se seliš? Čim dobim prstima, odlučili smo svadbe ili Sheraton u salunu ili Ricu u kanu. Upa, nisi li ti luda da ste treba. Ali šta nisi mislim da je ovi Dolce & Gabbana, sve jedno, samo ima biser. Tetka, meni je ono Valentinovo odelo. Šta Valentino? Odelo. Louis Vuitton cipeli. To ću da zatvorim kreditom, ostaje me čanica, zlatne pozemnice i limuzina. I šta ćemo da radimo? Pojma nemam, ti si tele da odeš čerku. Ej, nemoj zaboraviti vatromet. A? Kakav vatromet? Bengalski i crveni tepih. Za koga tepih? Za kumove, odazovem trakčete. Ja jedino da prodam bubrek. Pa nije laše, zove vidi pošto. Kako mi će po zelenoj ako smo eto za vatromet. Ja lako ti smićemo, ali vera ćete pravali. Ma nemoj. Šta? Ona se zaljubila u drugog. Kako vas nije sramota da lažete? Ma rekla mi Smiljka. Znate kad će da vam plati terapiju? Nikad, lažovko. Evo, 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 stanite ovdje i slušajte. Jeste spremni? Spreman. Dobar dan, Smiljka. Ubi me griža savesti, on voli mene, ja volim drugoga, ne znam kako da mu kažem. Jeste čuli sad vi njoj kažete? Sve sam čuo, nevernice, i ja imam drugu. Molim? Kažem i ja tebi da imam drugu nevernice. Znači ti si mene prevario? Jesam i ti si mene prevario. Jesam? E pa onda ja idem. Idi. Čuš što ti kažem, idem. Čuš što tebi kažem, idi. Čuš što mi kažeš? Ja? O, to. Zna, nisam malo pretjerao. Malo jeste. Mogu da spavam od uzbuđenja. Nije. Maja, sine, što ne spavaš? Ne mogu bez drakčeta. Ej, lakše malo.
malo. Čuti, malo mašu sobu. Pa si ti normalno davići čoveka. Neće ono dobro da izađe, lepo sam ti ja govorila, Vera. Ti meni govorila. Sveće se i o tebi, ali tako, Mića? E, nije, šta ti im kažem, da sam se šalili. Vidi kako se deso vole. Nek se oni vole, samo da ne se ne dovedu do prosvečkog štapa. E, tu smo se prešli izgleda šta je tu, moramo da im kažemo da nisu jedne za drugo. Što da im kažem? Pa bolje nego da im kažemo da smo slepci. Deco, dođite malo vamo. Šta je bilo? Da se malo konsultujem. Ajde, dolazi ovamo odmah. Ajmo civilizo. E, baš toliko hitno. Hitno, si znači kao da smo na železničku stanicu. Ajde, tetka, brzo imamo posla. Da čujem, šta je bilo? E, pa, deco, mi smo malo razmislili. Malo smo razmišljali. Hoćete da nam uzmete astru? Ne, baš, vidi, Drakče, sine, ma, je, dobra, samo je što se kaže. Pajdara i Lenča. A Drakče, ti je Maja duša obična lopuža, nema veze s filozofijom. Meni baš ne smete, ja se baš ložim na Drakče. Ja volim što je Maja malo slobodnija. Kaži mi. Šta da kažem? Ja ću da kažem. E pa, deco, mi smo malo pogledali vaše ideje za venčanje. Da? Sad li se ovo treba da dođe do nekih modifikacija? Šta? Pa tako da ne idete u solonski Sheraton, nego u kafanu Liande. A umjesto Dolce & Gabbana ima divne Pritexove venčanice. Kako pričate, Pićo? Moramo biti malo ekonomični. Ovo je, se venčamo, onda štede na nama. Tetka, ti si igraš s mojim osjećanjima. Sram vas bi. Maja, moraš razumeti, nemamo par. Kako nema, što se foliraš? Izvini, Maja, ja sam imao dobru volju, ali vidiš da ovako ne ide. Sela vi možda u nekom drugom životu. Drakče! Drakče! Kako je on pleša, pa šta pleša? Ovo se razumeš, ja! Pa šta ste mi napravili? U najboljoj nameri, Maja. U najboljoj nameri ste mi upropastili budućnost. Bolje ti ovako, viš da neke ološ. Meni Drakče super. Šta kukaš, naći ćeš drugo. Hoću Drakče, Drčiću. Maja, sine, šta kažeš 7 dana za dve osobe na kopalniku? E, može 10. Može, ali bez Drakčeta. Dogovoreno. Maja. Za Oskara. Bibi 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 bib